znamo, bio se rukometašic. Ti radiš gde? U akciji. A šta se radi tamo? Brza pošta. Hm? Brza pošta. A brza pošta? Da. A ovo je? Ovo je sve peleti. A šta je to? Neka koža, nešto. Šta je to? Pa šta ćemo to? Volim? A šta ćemo ovo peleti? Pa peleti proizvodne peleti. Dala šetica upravo da dođemo još gori. Odakle je Lulone? A vi ovde? Mi smo tu. Tu nam je predstavio što ovako brzo pošto. Aha. A šta je on tu imao? Gde mu je za pelete? Što je izgorelo. Sve je izgorelo. Basta. Kako beše ime prezime? Aleksandra Todorova. Hvala ti lepo.